Životna ispovest učesnika elite, 21-godišnjak Nenada Ćubića Ćubi iz Takova, zaintrigirala je i potresla domaću javnost. Zajedno sa starijim bratom Stefanom prošao je kroz teške dane u hraniteljskim porodicama sve dok ih 2007. godine nisu usvojili Ljuba i Zoran Ćubić i pružili im topli porodični dom. Nismo mogli da imamo svoju biološku decu. I onda smo tako malo se lečili, malo probali i na kraju smo videli da ne ide, a mnogo smo želeli decu. I mi smo predali da usvojimo jedno dete, koji svi što predaju za jedno dete. I mi smo to čekali 5 godina. 5 godina, to su sve procedure za decu koja su za usvajanje. I na kraju, kad je došlo vreme da dođemo mi na red, bili su 2 dečaka koji su braća i koje neće da odvajaju. Tu sam najsrećnija žena, ipak sam ja njih uzela i oni su sad moja deca, naša deca. Oni su Ćubići, oni su kršteni, oni nisu uzeti, nismo mi njih uzeli da mi njih gajimo ko hraniteljske porodice. Oni su lično naši. I oni su naši naslednici i oni su nama sve. Dobio roditelj, što smo usvojili roditelj. To mi je najveći uspeh u životu za sad. Imam 27 godinu, dolazim iz Takova, zovem se Nenad Ćubić Ćuba. Dali su mi novi život, ja sam krenuo od nule. Nisam imao pre toga život, bio sam u domu do svoje 5. godine, brat imao 7. O svojim biološkim roditeljima koji su ga ostavili po rođenju, Nenad ne zna ni jedan detalj. Samo da ih vidim, ovako na sekundu da kažem zašto ste ovo uradili, odakle vam srce. To mi je najveća želja, samo da vidim kako izgledaju ti ljudi koji ostavljaju decu. Kako može čovjek da izgleda koji ostavi decu? To bi volio da vidi. Kako izgleda čovjek bez srca? To bi volio da vidi. Jedi. Detalje o njegovom detinjstvu i teškim danima sa nama je podelila Ljuba, žena koja mu je pružila osjećaj sigurnosti i bezbrižnosti. Nakon priče koju smo emitovali u prošlonedeljnom specijalu, javio se izvesni Goran Pavlović koji je tvrdio da je biološki otac Stefana i Nenada Ćubića. Majka se zove Zorica, Pantić iz sela Seone kod Smedreva. Znači, 2004. ja sam otišao za Italiju. Ona je odvela decu u Blace kod babe od majke i posle par dana je decu ostavila tamo. Baba je dovela tu decu u socijalni rad. Da li ste pokušali sa bivšom partnerkom, suprugom, odnosno biološkom majkom vaših sinova da dođete do informacije gde su vam deca ili da od nje potražite informaciju šta vam je sa sinovima? Pa kako da vam kažem, znači pokušavao sam, ali nisam dobio nikakav odgovor. Ona je primila na 2003. i ne bi da kaže mrtvima sve najbolje. Niste tako bili da, u dobrim odnosima i niste se rastali na neki normalan ne, način? Ne, pa to mi je bilo kraj. Znači, kad je decu dala u hraniteljsku porodicu, šta ja tražim sa njom? Čuo sam razne priče, evo ti kao Stefan i Nenad u Smedrevo, ja odem, kakvi lažne priče, razumeš? Svašta sam čuo, ali nikad nisam mogao da dođem do njih. Znači, to je bilo zadnje vreme, što kažeš, kad se najmanje nadaš, eto, hvala Pinku na ovome, ja sam zahvalan i Pinku i gospođi Ljupki. Znači, nema šta da kažem. Znači, ta gospođa Ljupka, ona je član porodice moje, znači, ne želim da uzmem decu, ne želim ništa. Hoće, znači ima svu podršku kao i moja majka. Znači, ja sam dužnik toj ženi ceo život. Jel osjećate veliku zahvalnost prema njoj zato što vam je odgajala decu, znači, i izvela ih na pravi put? Znači, veliku. Baš veliku. Sad smo organizovali, bi ovo se bilo načisto, da idete sada da uradite DNK analizu. Možete da date uzorak. Hvala, da, može i ovome. Sve u našem trošku, sve je organizovano i...
Televizija Pink je pronašla potencijalnog oca Nenada Ćubića Ćube. Ja ću vam samo reći da je gospodin koji je potencijalni otac Nenada Ćubića Ćube podvrgnut DNK analizi. Televizija Pink je sve organizovala. A ja ću sada ovako pred svima vama i pred celom nacijom, sada nas prati milionski auditorijum, da pitam Ćubu, da li si spreman da uradiš DNK? Spreman sam. Ja te molim da obučeš jaknu i da kreneš sa mnom. Kakav ti osjećaj? Teško. Teško? Teško mi je baš. Jel osjećaš neki žal i zbog roditelja? Da, sad. Zbog oca koji ti je preminuo? Da, i zbog majke. Šta osjećaš? Ne znam kako ću im da reaguju. Jel imaš nešto da poručiš majci? Majko, nikad te neću ostaviti. Šta god da bude, uvek ću biti uz tebe. To je to. Mislim, ovo radim zbog sebe, da znam kako ti ljudi izgledaju, ali nju nikad neću ostaviti. I da me ovaj čovjek sad zove da se vratim, ne bi se nikad vratio. Hajde da vratim. Dakle, jedna želja će možda postati stvarnost, a rana iz detinjstva će biti zalečena. A da li će rezultati DNK analize biti epilog ili će pak otvoriti nova pitanja u ovoj priči, ostaje nam da vidimo.